Kad već imam make-up za danas, zašto ne bih iskoristila ovo za novi video? Nećemo više sa ovo, nećemo više sa ništa, nadam se, ali stvarno za to ništa, stvarno nisam primetila, znači možda mi je to uzrečica i ovako, a za ovo ubila sam se sama, to sam videla. Mogla bih da vam pričam sada o tome kako sam poželjela da otvorim salon, eto, na primer. Ovako, ja sam zadvoumila dosta da li taj novi posao kojim ću se baviti, da li će to biti dečija igraonica, s obzirom da sam kreativna, da volim decu, da volim rođendane, dekoracije i sve to, ili će to biti kozmetički salon, s obzirom da sam šminkala i par godina pre toga. I ništa, kada sve to stavi na papir za igraonicu, da kažem po nekim mojim standardima, s obzirom da sam ja tip osobe koji radi ili ono, ako se otvori nešto, ili će to da bude baš kako treba, na vrhunskom nivou, ili nećemo ni da radimo. Tako da, s obzirom da sam istražila da za jednu, da kažem, igraonicu po mojim standardima bi trebalo, boga mi, mnogo, baš mnogo para, nisam ja odlučila, nego sam shvatila da je bolje da uopšte ne počinjem tu priču, jer prvo je to previše financija, naravno da je svaki posao u današnje vreme veliki rizik, tako da sam se odlučila ono što je najbolje, da u sklopu dvorišta, pošto imamo, da kažem, jedan stambeni prostor iznad garaže, to lepo da skockam, da to bude super i ono, opet sam tu, imala sam problem sa lavom, što me nije puštao apsolutno ni do WC-a sam. Tako da, ja u WC-u, on pored mene, ja ovamo, on tamo. Smatrala sam da sam mnogo bila beskorisna, a znam svoje potencijale i sama po sebi majka, naravno uloga majke je najlepša uloga u životu, ali moraš nečim u životu da se baviš jer ti si mama 24 sata, ali ti je opet neophodan neki posao gde ćeš malo svoj mozak, da kažem, pustiti da odmorim. Moram samo da otvorim Nenadu vrata. I ja lepo rešim da iskoristim ono što već imamo. Tako da, išla sam na kurs za trepavice, kasnije za lash lift. Imala sam pomoć što se tiče noktiju, da to shvatim i razumem. Samo je neophodno posle bila, naravno, vežba. I eto što sam se šminkanjem bavila i pre toga. Kao što ste videli, kod Kaće sam išla na kurs. Nenad ovde mi skreće pažnju. Hoćeš da mahneš? Nikako, dobro. Tako da, eto, kod Kaće sam završila kurs s tim što ona je stvarno neverovatna osoba i neverovatan umetnik i neverovatna u smislu koliko je perfekcionista, što me kod nje najviše impresionira. Znači, evo, za ovu šminku ona se trudila dva sata. I stvarno vredi, i stvarno se vide rezultate što se mene tiče. Ali smatram da čovek celog života treba da radi na sebi i celog života, čime god da se bavi ili šta god da voli, da treba da se usavršava i da ide dalje. Tako da nadam se da ću ja sa njom i dalje raditi, jer sam naravno daleko od nje, ali eto, u suštini ona je stvarno neverovatna. U Nišu naravno radi, eto, ako nekome treba, neka me pozove, povezat ću ih. I ništa, i tako je salon, eto ga ništa. I tako je salon počeo sa radom prošle godine, 18. aprila. Da, 18. aprila i onda kada je sve to krenulo, ja sam bila svesna, naravno da će zbog Instagrama i zbog pratilaca mnogo njih da me zove kako bi došli kod mene samo da bi im ja nešto uradila ili da bi uopšte videle lava ili šta god, ali sam toliko bila uplašena, toliko sam bila, ne znam, pomalo nesigurna u sebe, jer je sve to novo bilo za mene. I tako da ovo sve to krene, međutim, kako me neko pozove da zakaže svoj termin, ja ništa, sve lepo zakažem. I sva srećna, pod euforijom, radim, počela sam i sve. Međutim, kad dođe taj trenutak, kad treba meni mušterija da dođe, ja koliko sam srećna, toliko od tog straha što ne znam da li ću da ispoštujem
njihove zahteve, želje, očekivanja, sam u tolikom strahu i stresu da molim Boga bukvalno da i da ne dođe. Znači, stvarno je bilo smešno, ali stvarno je bilo tako. I onda, naravno, vremenom su se mnogi stvari iskristalisale, mnogi stvari su došle na svoje mesto. Ja sam, naravno, iz meseca u mesec bila sve bolja, sve više vežbala. I tako da ne smatram sada da sam idealna što se tiče svog posla, ali smatram da sam puno bolja nego na početku i da ću biti još bolja nego što sam sada. L-A-V-J-U opet ima značenje, znamo svi šta je love you, a opet je love ono, u tome. I to je to, tako da je to love you i dalje napreduje i tek će napredovati. Hvala vam što ste gledali ovaj moj video. Hvala vam uopšteno što mi šaljete, znači, puno lepih poruka. Mnogo mi znači, mnogo mi je drago. Nadam se da sam se više oslobodila nego prošlog puta. Hvala i onima koji mi negativne komentare stavljaju. Što se tiče negativnih komentara, imam samo da kažem da znam da ne treba da obraćam pažnju na njih, ali ne mogu da postanem imuna na njih. Tako da, ukoliko me mrzi da ja sada njima objašnjavam neke stvari koje njima očigledno nisu jasne u životu, ja ih lepo izbrišem, blokiram i onda mi je mirna glava i to je to. Međutim, ovo kada imam inspiraciju, onda lepo im i objasnim da ja šta god da radim, imam argumente za to. Tako da i ovo snimanje i ovo sve, prvo, meni je stvarno uživanje i zanimacija. S obzirom da mi je malo pre stigao komentar na prošli video kako mi je dosta u životu, nemam šta da radim, odgovorila sam na taj komentar što ne smatram da sam cinična i bezobrazna. Napisala sam joj da toliko mi je dosadno u životu, da želim i njoj da bude toliko dosadno, da time što ja radim, da ja ne moram 8 sati da sedim na nekom poslu, na primjer, na kom mora ta osoba, za neku platu 200-300 eura, već mogu da zaradim 5 puta više od toga za jedan mesec, a pritom da celog dana budem uz svoje dete, uz svog supruga, da opet budem tu, da su oni pored mene, a da ja radim nešto sa uživanjem i da nikome ne smetam, a opet da sam tu celog dana. Tako da, pozdravi za takve. Naravno da financije nisu, da kažem, ono, najbitnija stvar zbog čega ja ovo radim, jer da su financije, naravno, vi bi to primetili, osetili i onda nas ne bi toliko ljudi ni podržavalo. Ali u svakom slučaju, kada već imaš priliku, zašto ne bi svojoj porodici omogućio i doprineo da lepše, lakše živi, s obzirom da, ono, naravno, svi radimo da bi zarađivali zarad lepšeg života. Tako da ne razumem uopšte i te koje se bune i te koje me smatraju osobom koja iskorišćava svoje dete ili koristi priliku. Da li biste vi iskoristili priliku koja vam se pruža u životu? Ako ne biste, bili biste glupi. Tako da, u svakom slučaju, stvarno nisam ni sanjala da će do ovde sve da dođe, da ja mogu na ovaj način stvarno puno da zarađujem, ali mi je drago zbog toga. I još jedna stvar, ja sam potpuno, da kažem, i moja porodica, kao eto i ja, smo potpuno normalni ljudi i naravno kada se pojave neke nagradne igre, koja god da je vrednost u pitanju te nagrade, ja učestvujem ukoliko me ta nagrada interesuje i koliko ja, da kažem, ono, ukoliko mi ta nagrada mislim da mi je potrebna. Tako da, što se tiče pomeranca, to su psi koji su jako skupi, ali stvarno preskupi, koji su, ne znam, od 2 do 7-8 hiljada eura. I da imam taj novac za tog psa, iskreno mislim da taj novac ne bih dala za psa, iako je to najlepše stvorenje na svetu. Međutim, kao što sam rekla, pričat ću u narednom videu. Lav je imao mnogo traumatično iskustvo sa našim psom kojeg smo čuvali, kada je imao 1,5 godinu, i to ću vam snimiti u sledećem videu. Tako da, kada je već bila nagradna igra, zašto ne bih pokušala da osvojim i da mu, da kažemo, omogućim da se on oslobodi svojih strahova. Tako da, ne znam, ne vidim ništa loše u tome ukoliko osoba koju prate puno ljudi dobije neku nagradu. S obzirom da puno ljudi misli da je za to zaslužen broj na mom profilu, ja ovaj profil, da kažem,
stvaram ili radim na njemu već 2-3 godine. Nije moja namera bila da ja dođem do ovog broja pratioca, jer ja nisam imala pojma da može ovoliko da se zarađuje, verovatno i 10 puta više nego što ja zarađujem. Ali opet sam naravno srećna zbog toga. I tako da, s obzirom na to traje godinama, znači opet je tu moj i rad i trud, jer ja i dok nisam dobijala ove poklone, koje, na primjer, sada većinu stvari ne plaćam, ranije, da bi ja postala vama zanimljiva, ja sam sve te stvari kupovala sama i sve te stvari plaćala, jer kreativna sam, volim, znači, i ta slikanja Lavova, i novogodišnja, i uskršnja, i njegove rođendane, i sve te dekoracije, ja stvarno uživam u tome i vi ste to prepoznali i videli. Tako da i dok nisam dobijala većinu stvari na poklon, ja sam sve te stvari kupovala i plaćala, što ne vidim ništa loše u tome. Tako da, eto, taj profil, da kažem, ulagala sam u njega par godina da bi se taj profil stvorio i samim tim, ako je zbog toga presudilo nekome da baš nama pokloni bilo šta vredno, u ovom slučaju, eto, psa od par hiljada eura, hvala. Ali, eto, znači, za svakog rezultata stoji veliki trud i za svakog uspeha stoji veliki trud. Tako da malo je bezobrazno da osuđujete ljude koji se godinama trude da ulažu u nešto da bi eto, sutradan lakše otvorili neka vrata i sebi priuštili nešto što možda nikada u životu ne bi mogli. Tako da stvarno ne vidim ništa loše u tome, s tim što, naravno, držim se činjenice, ima prava da se ljuti onaj ko gubi, ja to razumem. I nemate potrebe stvarno da šaljete i njemu, i meni, i ostalim dobitnicima takve poruke, već eto, založite se za svoj profil, stvorite nešto bolje, nešto novo i eto, sutradan, ako mislite da je to merilo, ok, sutradan, eto, dobit ćete i vi mnogo vredne stvari, mnogo vredne nagrade, a pritom zarađivat ćete super. I eto, imat ćete slobodno vreme skoro celog dana da radite šta god poželite. Hvala vam puno na još jednom ovom videu, a uskoro, baš vrlo uskoro, se vidimo u sledećem. Ljubim vas!